Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Dragomir Vujković. Ali ću biti precizniji ako kažem Dragan Vujković, Vujke Vujković, Gaga Vujković. Vama je to, vi ste navikli. Dobar dan, Dragane. Dobar dan, dragi gledalcima, poštovanje. Tada je bilo u Subotici Gaga Vujković, u Beogradu Draga Vujković, zvanično sam Dragomir Vujković po krštenici. Ali kad ukucate na Google Vujković, izlazi sve. Tako je. Pa dobro, da krenemo iz početka. Vi ste pre trebali da budete fudbaler nego bokser, je li tako, Dragane? Jeste. Ja ću reći, Dragane, navikao sam. Tih nekih godina, u Subotici sam i rođen, pored stadiona, tako reći, na 500 metara, gde su dva brata starija trenirala fudbal. Ja sam normalno kao najmlađi brat igrao, ali u nekoj nižerazrednom timu. I već tada sam malo i u bokserskoj sali bio i trenirao. Međutim, fudbal je bio zvanično i tu sam igrao jednu sezonu kao mladinac. Vrlo brzo prekidam sa fudbalom, nisam moglo na dva treninga stizati. I ja sam se prebacio. Boksa se je proslavio. Pa nije me žao iz jednog prostog razloga što sam ja vrlo brzo. Znači, ja sam već u 68. godine bio jedan od potencijala juniorski. Prvak Jugoslavije sam bio. Tada baš nije bilo jednostavno biti prvak Jugoslavije. U zemlji od 20 miliona stanovnika. Tako je, trebao se biti prvak Vojvodine, pa Srbije, pa tek onda Jugoslavije. Mm-hmm. Ja sam eto to potvrdio, bio prvak i Vojvodine, i Srbije, i Jugoslavije. Za Spartak ste 69. Da. U Spartaku sam ponikao, pored jednog divnog trenera Pište Engelbrehta, koji je mnogo boksera podučio elemente odbrane, što je veoma važno, moram to istaći, da je čovjek... On je postavio gard. Da je čovjek prvenstvo dao tome. Svi mladi bokseri mogu da treniraju s tim da onaj koji je dobro naučio elemente odbrane, taj je mogao da ide i na zvanična takmičenja. Ja sam vrlo brzo pobeđivao na nekim revijama i tako dalje. Došao do prvenstva Jugoslavije u Šibeniku, prvak Jugoslavije u juniorskoj konkurenciji. Potencijal veliki. To je otvorilo vrata. Već sam bio repstivac, ja juniorski, boksovao u više navrata, da li u Mađarskoj, Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje, pobeđivao. 70. godine postajem prvak seniorski u Jugoslaviji, gde sam ušao i u reprezentaciju. Oktobra meseca odlazim za Nemačku sa reprezentacijom Jugoslavije, tadašnjim Belićem, Vujinom, Mate Parlovom, moje starije kolege su me vrlo fino primili, videli su da sam ja momak sa tako u malo... U kojoj ste tad kategoriji? Tad sam bio u polusrednjoj, 71 kila. Pobedio oba dva meča u sred Nemačke, u Hamburgu, Hanoveru. Vratili se nazad, normalno, tada se jako vodilo briga, kako Sizi Sofka, tako naš bokserski savez, to je uopšte sport, je imao svoje mesto u Jugoslaviji, zato smo imali velike rezultate. Ja sam prilikom 70. godina već boksovo, 4. aprila napunio 17 godina i boksovo sa Lukačom, sa Lajkom, sa Todorovićem. Ljudi koji prate ovo i koji znaju boks, znaće ko su tu bili. To su bili izuzetno... To su bili glavni rivali. Glavni rivali, najbolji bokseri u toj kategoriji. Ja sam ih pobedio 4. aprila Lukača u sred Zrenjanina, Todorovića u Kragujevcu i tako dalje, tako dalje. I normalna stvar, sam se nametnuo. Tada Nebolje Prokić je bio trener, jedan divan čovjek koji me odmah ubacio u seniorsku konkurenciju. Zapadnu Nemačku, odlaz na međudržavni susret između Jugoslavije i Nemačke. I ja pobeđujem oba dva meča tamo u sred Nemačke. Normalna stvar, dolazim nazad, boksujem za ligu, pobeđujem i dalje.
U tom delu pozivan sam bio već međudržavni susret je bio, mislim, sa Poljskom i tako dalje, da isto pobeđujem u sred Jugoslavije tu. 71. godina, pripreme na Divčibarama. Plejada ta bokserska, Vujin, Đakula, Belić, Parlov, gde sam ja bio sa njima. Međutim, oni odlaze na olimpijadu, ja nisam otišao na olimpijadu. Nego u sam... Nemačkoj 72. Da, da, da. Nego sam išao na prvenstva juniorske, jer sam još imao pravo za juniore. Ali kao takav, 71. godine odlazim na mediteranske igre u Izmir, gde osvajam zlatu medalju. Na mediteranskim tada je bilo... To je prvo zlato da, međunarodno. Međunarodno. Mediteranske igre. Tako da. Je, tako je. Mm-hmm. Prvo zlato i meni veoma drago zlato, tamo kako sam pobedio tri meča. Koliko imate godina? Nepunih 18 godina. 18 godina zlato. I ja sam bio presretan normalno, ali kako sam bio ja veoma siguran, učen dobro kao bokser. Znači sve sam elemente ja prošao, ja nisam mogao da se takmičim na nekim revijama. Čak mi je taj moj trener, Pište Engelbrecht ili Gere Jene, zavisi ko je išao sa mnom na takmičenja. Ako slučajno ne boksujem tako kako ja znam i hoću, oni su znali da me kažnjavaju, da drugi put ne idem na reviju, zato što nisam odboksao kako treba. Tako da sam ja, eto, vrlo brzo našao sebe. Koliko ste dnevno tada trenirali? Jednom dnevno smo trenirali. Dobro. U klubovima. A već kad smo došli u Košutnjak, koja je bila baza naša. Baza, kamp, čuveni. Baza, da. Ne samo borilački sportova, judo, rvanje i boks, nego svi ostali loptaški sportovi su bili tu. Znači, bilo je nas jedno, ne znam ni ja, po neke stotinjak. Znam da je Branko Pešić dolazio da nas obilazi, čovek koji je mnogo voleo grad Beograd, sve u Beogradu, koji je izgradio Beograd, a mnogo je volio i sport. Znao je da je to jedna velika... A bio i bokser. Da, on se trenirao, on je trenirao. Ne, on je trenirao boks i aktivno i tako dalje. A volio da posavetuje, Dragane, daj to malo. To ću da kažem, Znači da u momentu kad je on došao u Košutnjak, on je pitao nas šta fali, a mi smo sve imali tada. On nam je stvarno priuštio, on je dao direktivu da sportista mora da ima izuzetno dobru ishranu, pored toga južno voće, tada je bilo to baš nije mogao svako, od svih čokolada i tako dalje. E, on je bio taj koji je podržao jako sport, ponašto boks, koji je voleo. Eto, mene možda posebno simpatisao, zato što sam ja prvi između tih stotinjak sportista digao ruku, šta ne valja? Kažem, pa valja sve, ali nema čorbe. E, Boga mi kaže, mora biti za tebe čorba i za sve vas koji puno trenirate, jer smo onda već počeli dva puta dnevno trenirati. I meni je toliko bio drag da smo se posle stvarno i družili uopšte. On kao takav gradonačelnik, jedan divan čovjek, ja kao sportista koji je eto, ispunjavao sve njegove želje da i dalje boksujem tako plemenito, da se čuvam, da pazim i tako sam u stvari izgradio svoju karijeru. Pored ljudi koji su, moram pomenuti doktora Branka Ostojića, koji je isto tako veoma pazio na nas, svakih tri meseca smo u institutu tamo išli na lekarske preglede i stvarno su nas veoma dobro pazili kao sportiste, da bi mogli mi kao zdravi sportisti nastupati i osvajati medalje što smo osvajali. Vama je prvo veliko, 73. takođe veliko, evropsko prvenstvo, tako bilo? 71. osvojena svoje medalje, 72. pobeđuje na balkanskim igrama, osvojena zlatom medalju, 73. evropsko prvenstvo u Beogradu. Navikli već na zlato. Gde sam bio, Mediteran, Balkan. I moji verni gledalci i simpatizeri su navikli. Ja sam stvarno tako i započeo taj meč ovde sa Poljakom u Beogradu na prvenstvu Evrope. Međutim, pukla mi arkada. Tada nije bilo ono da se prekine pa da se vidi ko je najbolji bio, nego je prilikom prekida zbog arkade. Ja sam izgubio meč i nisam osvojio medalju. E pa,
Nisam uskoro će svetsko prvenstvo. Da, nisam se kolebo, to je meni bilo samo eto tako, desilo se slučaj. To je iskustvo. Zato dalje, ćete zablistati 74. na prvom svetskom prvenstvu. Tako vašem, je. Tako, ja sam na Kubi, dalje, jel tako? Da, ja sam dalje pobeđivao i u međudržavnim susretima za Jugoslaviju i u nekim revijama kao što je Zlatni gong, Pojas i tako dalje. Dolazi svetsko prvenstvo, odlazi se u Havanu na Kubu, prvo svetsko prvenstvo. Da bi gledalci pratili, vi ste polusrednja i dalje. Ja sam tada srednja bio. A, tad već srednja, dobro. Odlazim u kategoriju srednju jer se Mate iz srednje pomerio u polutešku. I ja sam za njim otišao jer normalna stvar kako sam ja trenirao, rastao, kilaža je došla. Normalno, i normalna stvar, nisam mogao više skidati. I tako da smo mi bili na visinskim pripremama na Kopovniku, odradili te pripreme na Kopovniku, spustili se dole. Ili imamo jaku ekipu, također, tu je Parlo, imamo jaku ekipu, međutim, Beli, Svetomir Beli se povređuje, jedan muvaš isto se povređuje, tako dalje. Tako da, za odlazak, posle teških priprema, za odlazak na Kubu ostaje naš četvoro. Marijan Beneš, Dragan Vujković, Mate Parlov i teškaš Milić, teškaš koji je bio izuzetno čvrst, jak borac, nije znao puno tehnike u boksu, ali eto, odlazak naš četvoro na svetsko prvenstvo. Jako su nas fino dočekali, svi znamo da je Kuba bila naša nesvrstana, bratska, prijateljska zemlja. Gde smo bili 5 dana... Vi ste bili najmlađi? Ja sam, da, daleko najmlađi. Oni su svi bili tu 25-26 godine, ja sam bio tu 19-20 godina. Pardon, 21 godina. Dobro. 21 godina. I prilikom tog svetskog prvenstva, jedan jako prijatan doček tamo i tako dalje. Mi uspevamo da osvojimo na prvom svetskom prvenstvu 3 medalje. Mate Parlo zlatu medalju, ja bronzanu i Milić isto tako bronzanu medalju. Kakav si žreb? Je bio milostiv ili... Odmah moram to da kažem, nisam to napomenuo, pošto sam ja bio 5-6 puta prvak Balkana. Ja pobeđujem u Kostanci boksera Rumuna Nastaka. U sred Kostanci, u njegovom gradu, ja pobeđujem u prekidu u 3. rundi. I on isto boksuje sa mnom u polufinalu na prvenstvu sveta na Kubi i sa nekim, ajde kažemo, istočnjačkim nekim zaslugama pobeđuje, koji nije trebao pobediti meč, jer sam ga, kako sam ga pobedio u sred njegovog grada, tako sam ga i u Havani pobedio, ali eto, svi znamo, mi u sportu ima te nesreće. Da. Da sudije nekada ne vide ono što bi trebali da vide. Ko bi vas čekao u finalu da ste bili? Riskijev, Rus. Ne, ja sam boksao sa Riskijem 3 runde. Ja sam na svim na revijama u Beorodu, beogradski pobednik, tada je bio Oskar i tako dalje, boksao sa plejadom Rusa, koji su me pobeđivali, samo sam jednog pobedio u sred Rusije, a ovdje su me pobedili Tarasenko, Riskijev, Lemešev, to su olimpijski pobednici i to su vrhunski bokseri. Ali sve to bilo poenski pobeda. Ne mogu reći da sam tu mogao pobediti. Ali dobro, u 21. godini svetsko prvenstvo, medalja. U svakom slučaju na tom svetskom prvenstvu ja sam, moram reći, se čuvao od njega. Nisam čak što više ni punu snagu davao, sam mislio da ću ga pobediti, kao što sam ga i pobedio. Poenski sam sigurno bio bolji. Međutim, to su sudije tako dali kako su dali. Samim tim publika će to znati i zna stari ljudi, stara publika moja, moji prijatelji koji su me pratili, da sam ja njega pobedio par meseci ranije u sred Kostance u Rumuniji. Na njegovom terenu. Tako reći, da. Maja, a u nekome julu, avgustu gubim u Havani. Tako kako gubim, ali nije bitno sada, ostajem tu. Ništa, medalju. Novi vetar u leđa, medalja, idemo ostajem dalje. Ostajem medalju, idemo dalje. Pripreme za Montreal, da se dešava nešto. Imao sam ja još tih padova, ali se nisam predavao, jer sudije su me baš malo krale. Ja sam bio poenski bokser, nisam mlataro, nisam na snagu išao.
to zna svi ljudi koji su me pratili i tako dalje. E sad tu su možda malo, ja kad osetim da sam dve runde bolji od protivnika, treću rundu lagano boksujem jer znam da imam još jedan meč. Jer biti turnirski bokser, znaš kad dođeš na neko prvenstvo, da li je to mediteransko, balkansko, evropsko, svjetsko, olimpijada, ti moraš za jednu nedelju da odboksuješ 5 do 6 mečeva. Ti moraš ravnomerno snagu da rasporediš da bi ti mogao do finala da dođeš i da dođeš svež, da dođeš nepovređen, što je najvažnije. To je važno kako. Tako da eto, da. Tu sam imao ovaj peh da sam ja u toj trećoj rundi lagano odrađivao. Znao sam da sam bolji u dve runde, međutim sudije su dali prednost njemu i tako da taj meč gubim, koji mi je jako žao. No, međutim, ja sam posle to dokazao svima njima, ovim našim sudijama koji kakvim, ja sam odlazeći na, u Ameriku, međudržavni susret između Jugoslavije i Amerike. Da, to je bila tradicija, ali tako? 3 meča sam pobedio sred Amerike, njihove boksere, te najbolje, vjerojatno, koji su tada bili. To se dešavalo posle tih 74. godina, znači 77. prvi meč u Americi, 79. i 80. Ali do tada imamo i dalje i ligaško takmičenje i ostale. Za koje vi navijate, borite se za Spartak? Da, do 75. sam ja za Spartak se borio, tako dalje. Odlazim u vojsku, u Niš. Gde sam služio vojsku. I da je danas imate puno prijatelja. Kako? Mnogo prijatelja i mnogo ljudi. Bio sam stvarno i disciplina u toj specijalne jedinice policije koje sam i morao i tako dalje. Odrađivo sve što se odradilo, a oni su mi za uštrb toga dali da idem na pripreme, da boksujem i tako dalje, na revijama. Da gde prelazite iz Spartaka? Iz Spartaka prelazim u Borac Banja Luka. Gde su mi isto tako prijatno ljudi primili. Šta je odlučilo? Bolji uslovi? Pa trebalo je da ostane u Nišu. Trebalo je da ostane u Nišu. U Radnički? Da. Tamo su se malo poremetili neki odnosi u upravi kluba i nisu mi dali ono što su mi obećali. Svaki sportista kad dođe treba da dobije neki stan da živi kao pravi sportista, vrhunski sportista i tako dalje. E tu su oni malo manjkali, nisu mi odmah dali stan. Ja sam onda u tih mesec dana gospodin Sredoje Zekanović koji je to malo došao sa nekom torbom zvaničnom i ja sam prešao u Banja Luku, u klub. Tamo je Beneš bio, tako? Jeste, da. Bili ste jaku ekipu, jedna jaka ekipa, šampionska ekipa, da. Pobeđivali smo sve u toj ligi, tadašnjoj jakoj, moramo reći. Svi su bili jaki, Prokuplje bilo jak, Pančevo jak, Partizan jak, Zvezda jak, Subotica jak. I tu sam se ja uklopio jako dobro, bio sam 4 godine u Banja Luci. To jest, znamo svi, pošto sam ja bio sportista vrhunski i tako dalje, malo sam dodirnio estradu, pa sam bio više u Beogradu nego u Banja Luci. I tako sam... Od kojim okolnostima ste prešli u Partizan? To je bilo nešto... Pa to je bila 79. godina kada je Branko Ostojić hteo da ojača Partizan, da bude Partizan šampionska ekipa i tako dalje. Ja odlazim u Švedsku kao pojačanje sa Partizan koji je boksovao sa nekim klubom u Švedskoj u Göteborgu i pobeđujem tamo nekoga Lilena koji me je posle izazivao još 3-4 puta, pa sam odlazio u Göteborg, Stockholm, ovamo tamo i sve 3-4 puta sam ga pobeđivao. Tada ja, tako reći, prilazim Partizanu i treba da potpišem i tako dalje, tako dalje. Međutim, opet sam imao peh. Voleo sam da pređem u Partizan. Imao sam peh, Branko Ostojić se malo razboleo, ovo ono. Uprava se tu mimo išla u dogovoru sa mnom koji su imali. I ja ne dolazim u Partizan, ostajem još jedan deo u Banja Luci. Provodim dane već u tom
delu gde sam ja već dodirivo malo profesionalni boks, pošto Mate kad je otišao profesionalni... Ali da se vratimo da vaša prva olimpijada je Montreal, samo da taj deo... 76. je tako? Jeste. Šta se onda dešava? Montreal pa? Montreal se dešava gde gubim meč koji nisam isto treba gubiti. Pobedim Engleza favorita u prvom meču, u eliminacijama, drugi meč za medalju, tako reći. Boksujem sa Kubancem, Kubanac koji je ista priča, ali eto nisam se opasuljio. Ista priča, tako prve dve runde ga dobijem bez ikakvih problema. Treću rundu počinjem da defanziva, ovo ono. On je bio napadao, mlatar ovamo tamo i pobedi me 3-2. Što mi je veoma žao, imate olimpijsku medalju u mojoj karijeri gde sam bio u reprezentaciji punih 11 godina. To bi bilo jako dobro da popunim i olimpijsku medalju. Dobro, ali brzo će doći za dve godine svetsko prvenstvo u Beogradu, 6 finala, 5 poraza i onda sve oči u Dragana Vujkovića, ali s druge strane je planina. Teofilo Stevenson. Jeste, čak i... Izvinite, Dragane, da li je Teofilo Stevenson, to sam morao da pitam, jednostavno, kažu, najbolji ikada? Pa moramo reći da bokser koji ima sve predispozicije, znači nisi dokazao u tom, ali ja mislim, kao što i dosta ljudi misle koji poznaje dobro boksera, da je u toj godini, ajde kažemo to je 78. godini, prešao u profesionalce, da bi on bio prvak sveta u profesionalnom boksu. On je imao neverovatne predispozicije za teškaša. Čovek koji je bio 2 metra i par santimetara visok, koji je imao 105 kila, izuzetno disciplinan sportista, u mišićima. Njegova građa, to se i sada vidi, kogod pogleda na snimku između njega i mene, meč, vidi kakav je on građa bokser bio. Ali on je bio imao nešto posebno, izuzetno dobru taktiku je imao. On je bio desnogardaš, s levom rukom išao napred i desnom rukom je samo pogađao možda 3 ili 5 puta u toku meča. Koga je god pogodio, on ga je zaljuljao i tako dalje. Izuzetno precizan desni direkt imao. A koja je taktika uopšte mogla protiv... Kako ste se vi spremali za taj epski meč sa Teofilo Stevensom? Ba vidite, na samom merenju, kad su došli svi bokseri sveta, onda se to stavi u kolonu, od muve do teške kategorije u kolonu, on kad je mene video u svom redu, on se malo iznenadio, pa... Kio mio, nije verovao da ću ja u tešku kategoriju ići. Ja sam faktički se izmerio i morao sam, mislim ne morao, nego boksao sam u tešku kategoriju. I on je malo ovako podrazivo, znao je da sam mnogo brži od njega i dao je da sam pokretan i tako dalje, da me neće baš moći udariti desnom rukom kad on hoće. Tako se i desilo. E sad... Stevenson, možda bi bio u nekoj drugoj ili trećoj rundi detalj jedan da bi ja pogrešio i tako dalje, pa je mogao da udari, da bi ja bio u nekom knockdownu i tako dalje. Međutim, ja sam prekinuo zbog arkade, ja sam prethodni meč sa Farhan Genelom, Nemcem, imao puknutu arkadu, gde su mi jako dobro zašli. To je isto bio veliki bokser. Prvak Evrope bio. Da su mi lekari jako dobro to ušili, da su mi namestili to i dan odmora je bio tada, subota odmor, nedelja meč, gde sam ja mogao da iziđem sa normalno dobrim pripremama i tako dalje. I ja sam se morao paziti i više ruke držati na ovoj levoj strani i tako dalje. I tu sam možda malo dekoncentrisan bio, nisam mogao da treću rundu izdržim, to jest počela mi je kljuvati arkada, počela je malo da popušta taj konac i ovo ono, ja sam prekinio meč. Prekinio sam meč. Taj meč je svakako ostao u istoriji, ne samo našeg boksa. Ja sam znao, znate, ja sam znao putujući se lekarima 7-8 godina, oni su me jako savjetovali koji su vitalni delovi, kako treba da se čuvam i pazim ovo ono. Znao sam da arkada, ako pukne drugi put, može da dodine i oči živati. I tu sam ja prekinio meč.
Mislim da sam dobro uradio. Razumnom odlukom, mislim da sam dobro uradio, pošto to nije bilo... 79. nova mediteranske igre i već tu... Da, 79. ja sam normal, kao i posle svakog meča izgubljenog, ideš dalje, treniraš i tako dalje. Dobro, srebro ste uzeli. Mediteranske igre u Splitu, gde sam boksovao isto tri meča, Bugarin, Turčin i u finalu Damjani. Damjani koji je bio i olimpijski pobednik, jedan izuzetno dobar bokser. Ali sam ja tada bio onako već malo bolji teškaš. Jer ja kad sam boksovao sa Stevensonom, bio sam 84 kile. A onda sam već bio tu 88 kila i već malo čvrsti teškaš, da kažem tako. Boksovao sam sa, kažem, opet par već teškaša u ligi ovde i boksao sam sa teškašima u Internacionali, sa tim Lilenom u Švedskoj, sa nekim drugim bokserima. Tako da sam već bio onako... Tako reći, pravi teškaš. Dobro, to je već... Sa nekom većom kilažom, sa nekim 87-8 kila. I pobeđujem taj meč koji mi je isto bio drag meč. Dobro, to je lepo da se zaokruži priča sa Zlatom. Da. Već onda već malo naginjem. Mate je bio u Lipicama, tamo sam ja i trenirao kod njega više puta. Naginjem već prema profesionalnom boksu. E, da. Gde me Brankini... već video i nekako rezervisao da ja dođem u Milano i ja dolazim sa Matom u Milano posle tih 79. mislim bilo to. Šta vas Mate Parlov savjetuje? Pa Mate Parlov savjetuje da pređemo profesionalce i kaže više rada, više love i tako dalje, kao što sam ja i voleo. Više rada, više love, malo i provoda i tako dalje. U profesionalnom boksu, boksuš jedan meč, pa onda 2-3 meseca imaš pauzu i tako dalje. I meni se to svidelo, ja sam to okrenuo i otišao sam u Milano, bio sam tamo mjesec i po dana, pripremljen sve, slikan, licenca pripremljena i tako dalje. Međutim, u tom nekom drugom mjesecu Brankini izljev krvi mozak i umire, ostaje taka praznina jedna meni da nisam mogao dalje da verujem ljudima, njemu sam jako verovao. Što je možda najvažnije. On mi je bio kao taj Pište Engelbrecht koji me je, tako reći, proizveo, koji me je obučio. Tako je i ovaj čovjek hteo da me obuči, jer profesionalni amaterski boks nije isto. Tako da sam ja prihvatio njega jako kao jednog svoga učitelja, oca i kao čovjeka koji će me stvarno prihvatiti i dati tu profesionalnu karijeru. Međutim, on je otišao, ja nisam imao kuda. Ja sam krenuo u neke vode u Nemačku, tu Bundesligu, gde sam tako boksuo par tih mečeva. U Austriji ste boksuo. Da, boksuo na Gran Canaria, gde god se tražilo, jer tada sam već, moram reći, 80. godina otvorio svoj lokal u Subotici. Kafić Gaga. Kafe Gaga, za koji mi dan danas pate Subotičani. Čitam u komentarima na internetu. Da. Dosta moje generacije kaže što si to zatvaro, mogli smo da... Ali eto, tako se desilo. Sve ima svoje. Da, naravno, da. 83. vi u stvari zvanično... Tako je. Prestajete aktivno sa boksom. Vani boksovo tu i tamo neke mečeve. I boksom i dalje za klub pomažem klubu Spartaku u mom gradu. Pomažem u toj ligi, da se održi liga i tako dalje, da pridobijemo još nekih talenata, da se radi u klubu i tako dalje. I 83. faktički prekidam ovaj... Da, vaša popularnost jednostavno se nastavlja. Vas i ljudi sa estrade, Mumin, ili tako, direktor estrade, vas zove. To je bilo u tim nekim 80. godina, 77. godina, gde sam ja, eto, kao simpatičan sportista njima bio i onda su me pitali da hoćeš da ide s nama na turneju. Na turneju su tada išli Lepa Lukić, Safetisović, Šaban, Pleada. Su tada išli po Jugoslaviji, nastupali i hoće da ide s nama. Karavan je bio, da. Karavan, da. Ja sam rekao da hoću. Šta je moje dužno? Ba kada ti samo kad iziđeš, mi ćemo te najaviti, Čkalja će izići, ti digni ruke i poplaši se malo i to će biti, kaže, scena. I to je stvarno bila scena izuzetna, ovaj publika, eto tako, smejala se i aplaudirala i...
tako dalje. Od glumaca, da ne zaboravimo Gidru čuvenog, Gidru Bojanića, s kojim ste bili nikako. Ne smemo ga zaboraviti, u tom košutnjaku se dešavalo stvarno lepi stvari, predivnih stvari. Naš gradonačelnik Branko Pešić više puta je nazivao Džakulu i mene da dođemo do njegovog kabineta. Ali svratite na pijacu, to na Banovom brdu, da kupite švarklu i ostalo što je nam je naredio da kupimo. I onda dolazimo u kabinet, on razvuče svoje papire, kada sedite i pričajte mi sada ko koga zeza, kako se vi tamo šalite, kako ovo, kako... I mi smo mu pričali sve kako jedno drugog zezamo, kako... eto tako, on je oduševio se kako mi sportisti, nikad se nismo ni svađali, nema veze iz kojeg sporta, nego smo se samo dobro družili i jedno drugog smo malo tako... A dobro, to je davalo taj začin. Šarm, da. Tako je, i on je nas tako poslušao po jedno pola sata i kaže, bravo momci, sada nazad na trening, želim uspeha, čao, bao. I tako da eto, u tom košutnjaku se desilo i to da taj... Gidra Bojanić. A o njemu ćemo kasnije malo, zato što on kasnije došao, nego 72. i 73. godina dolazi u košutnjak Dragan Perunović, koji je stari brat od Miodraga Perunovića, koji je boksao sa mnom na Balkanijadi, tako u Rupstaciji, i dolazi jedan mali brat njegov, i koga ja gledam, vidim, oštre oči ima i gleda i tako, kaže, momče, ti si treniraš bok, treniramo pomalo, ti ćeš biti šampion, ja ga pobijem po glavi. Za 3 godine on došao u košutnjak i bio mlađi kolega moj i 4. godine osvaja medalju evropsku. To je Mijo Perunović. To je Mijo Perunović koji je, eto, a pošto sam ja njima bio kapiten tada i dosta su me slušali kad je Mate otišao, onda su oni sa mnom mišli da sam ja rekao idem u Finski grad. Finski grad je tada bio jedan restoran, predivan, kult restoran. I tamo nas je čekao Gidra Bojanić, koji je mnogo volio boks, i tako ja i on smo bili ovako dosta drugari dobri. I kao, sedite momci, kako trenirate, šta radite, ovo, ono, pa da, umorni smo, ovo, ono, a ćete popijeti nešto? Ma neće popijeti, morat će popijeti nešto, nemoj tu, ajde. A kaže mi, ako trenira iđe, ma ne sekiraj se, imam ja za to lek. I kaže, konobar, daj 4 kafe. A kaže, ne pijem kafu, čo ti bre, nije to kafa, a ono, travarica bila u šoljici od kafe. Tako da smo se i tu nalazili, šalili i opustali smo se. Nije to bila pijenka, nego je to bilo jedno piće i beži. Ali kad spominjemo estradu, ima i jedna nevesela priča. A to mi je jedan od tužnijih momenata u karijeri. Ne mora to ako nećemo, ali da kažemo. Da, možemo. Reči o Mirjani Baraktarević, sestri Silvane. Da. Puno smo, sam imao negativne stvari oko izgubljeni borbi neki na prvenstvu Evrope, na prvenstvu svijeta, olimpijadi i tako dalje. Ali ovo me je stvarno dinilo kada je Mirjana poginula. Mi smo bili zajedno već jednom godinu. Ona je poginula isti dan u istim kolima sa Silvanom. Godinu i po dana smo bili u jednoj vezi, jednoj baš lepoj, šarmantnoj vezi, finoj. Gde je ona bila u Subotici kod mene jedno 15 dana, pošto je bila 7 meseci trudna. I kaže, neće, ne može više da ostane tamo, mora malo da radi, hoće da stvorimo ja i ona jedan financijski deo, da kupimo kuću na preko puta golfa, je bila jedna kuća na prodaju. Na Košutnju govori. Da. I vraća se nazad, na Crvenom krstu smo stanovali dole. Vraća se nazad i počeo da ide po turniru, pošto one Silvana nisu bili u prvom momentu dobro, a sam ja to izmirio i onda su počeli da idu zajedno na koncerte. I ovo se desilo, Jašar, muzičar, Silvana i Mirjana su bili na Smederevu, bili u Požarevcu i tako dalje, u nekom povratku. Težak saobraćajni udes je bio, gde su poginuli svo troje i gde sam ja izgubio svoju jednu voljenu osobu. I eto tako, desilo se. Desilo se nešto koje mi je bilo, kažem, opet najteže od svih tih mečeva što sam izgubio nepravilno. Ovo je bilo nešto najteže u karijeri, ali kako kažu, život ide dalje. Da. Uz boksu je dešavala razne stvari. Upoznali ste i neke nevesele likove ili interesantne.
Recimo, to priča se dosta, pobedite Žorža Stankovića, čuvenog žestokog momka, na ringu, ali on vas čeka posle u... Pa prije tog sam ja sa Ljubom Zemuncem imao tako jedno druženje, imali smo neke dve devojke, blizankinje, pa smo tu i tamo se nalazili par puta i tako dalje. I sad ja sam i znao i njega i ostale žestoke momke, međutim Žorž se izdvajao zato što je bio malo drzak i bezobrazan. A ja sam te takve uporne, drske, bezobrazne, voleo da tučem na fin i inteligentan način sa prednjom rukom i tako da sam ja pobeđivao jedno 5-6 puta, ali između ostalog prvi put kada je on hteo da boksuje sa mnom, to je ne boksu, nego žreb je takav bio da boksuje sa mnom u kategoriji, to je srednjoj kategoriji, on mi je izvadio iz torbe sekiru neku i kaže ja ću tebe da nasekiram sa ovom sekiricom, znaš. Oni misli da ću ja uprošiti od toga. A meni je tada Čitaković, onaj rvač, čuveni, da. Da, rekao, bato, druže, ti nemoj da se bojiš nikog u Beogradu, ako ti bilo ko nešto treba, ti samo se javi meni, tako dalje. Tako da ja nisam na to bazirao se, nego na sam sebe, da mi on ne može ništa sa sekirom u ringu. Pošli smo gore, to je bilo na tašu gore, daš. Ja sam ga išamaro izudarao i pobedio. Tada i još tako jedno 4-5 puta, on je bio dobar momak, možda ovako, ali u boksu i u tom plemenitoj bokserskoj veštini nije znao ono što sam ja znao, ja bih ga pobedio i ujutro ga bi ustao u 6 sati, tako da je. Ali skoro je bila velika opet polemika na društvenim mrežama o Ljubi Zemuncu. Mnogi su izjavili, te on je bio silovatelj, grub prema ženama, vi sada u stvari nama pričate... Znači, ta 70. kad sam došao u Beograd, 71. malo druženje, ne neko intimno posebno, ali onako, vidjeli smo se na Radničkom i on trenirao, na Radničkom koji boksovao. Da. On je bio jedan izuzetno dobar čovek. Pravi, ja mislim da sve jedna životinja kad bi se negde dirila da bi on primetio da to ne bi dozvolio. Kad bi neko prem nekoj dami loše se ponašao, on to ne bi dozvolio. Jedan dobar čovek, sa što je on bio žestok prema nekim momcima koji su teli da napada ili što je imao svoj neki posao, taj kakav je imao, to je druga stvar. A inače kao čovek, odličan. Odličan čovek, moram tu pomenuti Giškea, poznavanje tamo nekih 77. godina, 8. i tako dalje. Mi smo se tako malo družili. I on je bio bokser u Radničku. Da, malo je boksovo. Ali on je bio pri vašoj kategoriji, Giška je bio teškaš. Teškaš, da. I tu smo se malo tamo oko Budve, Miločara, vamo tamo, baš smo se malo intenzivnije družili, znaš. Neke 80. godine, kad sam ja prekinio, nismo bili intimni toliko u tom druženju, on imao svoj neki posao, ja sam imao svoj posao sportski, ali se nalazimo u Minhenu, odlazim u Minhen tih 81. godine, gde nastupam tamo za tu Bundesligu i ovo ono, i u tom normalno stvar, ima jedan kafić, tu je to pored gde se svi skupljamo, Jugosloveni tada, i ja tu vidim njega, o, šta će ti, imam neki posao tu, ono, ja imam moj, tu smo popili kafu, družili se jedno vreme, i on odlazi na jednu stranu, drugu stranu, i tako dalje, ja sam odlazio, odboksovao meč, dan, dva ostao, ili jedan dan, vraćao se nazad za Suboticu, jer to je meni bilo, šta ja znam, 4 sata vožnja, nije bio problem, posle jedno, 2-3 meseca čujem, Giške je u problemu, pao je, vamo, tamo, i tako meni je bilo jako krivo, zato sam i znao i njega moram pomenuti, jedan izuzetno plemeniti čovek i u boksu. Žao bilo što nije uspeo u boksu. Da, to smo, da. I u boksu bi uspeo, garantujem, zato što je bio borac za fair play. Kad god ko hoće, i tako dalje, jednom se i desilo to u Budvi, neko je hteo da se ukrasi sa njim, jer uličnjak je uličnjak, tu može malo i ovo i noga i lakat i sve, u boksu to nema, ali kažem, on bi uspio u boksu, verovatno da je normalna stvar, prišao tome sportu kako treba, da je naučio te elemente odbrane bolje kako treba, i tako dalje. Priča se da su najveći talenti bokserski. U tom vremenu bili Vaso Pavićević i Andrija Lakonjić.
Pa Andrija, šta mislite? Andrija Lakuljić, pošto je to dete koje kad je došlo ovde, je bio u Radničkom, tamo, ja sam ga prihvatio kao mladića koji je došao u Košutnjak. I video sam nešto između nas i mene, njega, da ima nešto zajedničko. Mi smo se baš družili. Baš družili smo se ono. Ja sam čak njemu i namestio to da radi sa estradom. Tu je on u sajmu imao svoj, svoj neki i tako dalje. Ali on je ovaj malo brzoplet i hteo je nešto više nego što je mogao. Ali ostvario je rezultate već, ozbiljne. On je ostvario samo u ligaškom prvenstvu rezultate. Već, a bio je prvak? Već kad smo izlazili u internacionalu, bio sa mnom u Americi, gde sam ja smirivo da ne može on da ovako napada, nego da napada Amerikanca sa rukom napred i tako dalje. Nije me poslušao, tamo izgubio i jako loš meč je odboksao, izgubio je meč tamo. I onda posle toga je i malo zastao, nije hteo baš. To je bila drugi način života. Da, drugi način života, on je voleo taj brzi život i malo rizičan život, da kažem, ove one i tako dalje. I onda je krenio sa tom estradom da radi, pa je onda došlo do malo sukoba između onih loših žestokih momaka. Jer ima žestokih momaka koji su normalni, dobri, a imaš i oni loši koji samo hoće da podvale i da nešto izaleđeti urade. Znači, Ljubu Zemunca, Gišku i tu ekipu kvalifikujete u te dobre. Sve da. To znaju, to Beograđani ljude su to dobri momci bili. Da su to radili, oni su šta su radili, međutim, prema ljudima su bili ljudski. Da. Nije, ko nije imao s njima problem, nikada. Ko zna iz čega, nikad nije. Ako ti je trebalo nešto ti učini, on će da učini, da te prevede, da ti doda, da, tako dalje. Tako da, ja tu poznajem čoveka kad hoće da ti pomogne u nekoj problemu i tako dalje. A oni su bili ti koji bi skočili u svakom momentu pomoći čoveku. Recite mi, Dragane, pored tog vašeg velikog životnog iskustva, impresivne karijere, kad ste završili sa boksom, ili se vama obraćaju iz Bokserskog saveza i kažu, Dragane, daj malo nekog iskustva, pomozi? Pa to me je jako, bio sam kao koordinator u jednom delu, dok je bio Đerić, da, on je bio sporta. Ne ministar, tada je bio predsednik Bokserskog saveza Srbije i on je mene postavio na mesto to i ja sam to pokušao i počeo da bavim se s tim. Da imamo 4 regija, jugoistočna Srbija, Šumadija, Beograd i Vojvodina. To treba izmešati. Ti momci treba da boksuju svake nedelje najboljih sa najboljim. Da bi dobili jednu dobru reprezentaciju. U kategoriji mora biti obavezno 2. To je rivalstvo. Minimum. To je rivalstvo. Da. To je rivalstvo ko će koga da pobedi. I oni moraju boksati toku jedne godine. Moraju boksovati po 2-3 puta da bi se dokazali. Jer ti možeš mene pobediti u martu mesecu, a pobedi me i u septembru. I budi onda reprezentativac i dobi stipendiju i s tom stipendijom izađi na internacionalni ring, pobedi tamo, da bi tu stipendiju zadržao. To je bila moja vizija. To je bio moj tada. A odakle to potiče? Znači moramo da osnažimo klubove? Mi već imamo u klubovima neki potencijala. Dobro. Možemo ih još bolje... Imamo trenere. Što ih ima tu i tamo trenera. Ima i u jugoistočnoj Srbiji. Ja sam sad bio u Prokuplju nedavno i tako dalje. Ima tih momaka. Ti momci boksuju Zaječar, Niš, Prokuplje. Zaječar, Niš, Prokuplje. Ne. Oni treba da dođu u Suboticu, treba da dođu u Zrenjanin i tako dalje, da se tu nadmeću i da tu dobiju to iskustvo. Najveća stvar u borilačkim sportu je iskustvo. Jer ti možda se kaže kako dobro radi na džaku, kako dobro radi na sparingu, ali to ništa nije. Kako dobro radi u ringu, kako dobro koncentraciju ima, da li može da gleda u čoveka pola minuta da ne trepne, da vidi kako reaguje sa ramenima, kako se ono... To su sve cake u bokserskom, veštinskom, plemenitom sportu. Ako to ne nauči u početku i ako to ne upražnjava u ringu, on ne može da bude internacionalac. Da. Mi onda njega kažnjavamo, vodimo ga u internacionalni boks, gde dobija strašne batine udarce i nemamo ga kao čoveka kasnije. Mi ne smemo da sa jednim tim mladićem da se igramo, da ga pustamo kao što su neki ovde naši vodili prije par godina u Rusiju na pripreme,
da sparinguju sa Rusima. Naši imaju 5 mečeva ili 7 i 12, a Rusi imaju po 120. Je li to pokazalo sad ovo svetsko prvenstvo? Tu ste bili komentator, je li tako? To je pokazalo da smo mi morali kupovati od ruskih boksera te momčiće, koji ne trebaju Rusi, a naše smo zapostavili. Mi nemamo dobru proizvodnju. I kad sam ja to rekao Bokserskom savezu Srbije, predsedniku, da mi treba, on kaže, ajde Vujke to, jer on je nas sad tamo stavio kao stručni savet. Jesmo mi stručni savet, ali stručni savet koji nije bio pozivan ni jednom za unazad godine dana. Nismo mi onda stručni savet. Da. Mi smo onda samo na papiru stručni savet. Da. A mi ovako vitalni. Ja sam njim rekao na jednom pripremama. Ja sada mogu da izdržim trening koji vi hoćete. S vama mogu da treniram, a to ne, to nije dobro. Ja imam samo 69 godine, godina koji ne bi smeli oni da dozvole da ja trenim, ja mogu da njima pokažem sve elemente. Ono što bi njim ja pokazao i ono što bi njim ja rekao. Sve te tajne u tom bokserskom sportu, to ne može niko da kaže. Jer sam ja imao profesora Pištu Engelbrechta, koji je sve boksere svoje naučio i nijedan bokser posle 15 godina nema krivi nos, nego ima vijuge ispravne i normalan nos posle oko 450-500 mečeva ja imam u karijeri. Ja ih i već ne znam koliko ih imam. Da bi potencijalnih momaka mogli da stvorimo, mi moramo što hitnije da iz tih baza Jugoistočna Srbija, Šumadija, Vojvodina, da ih pomešamo, da što više mečeva imaju ovde, da bi mogli da iziđu u okruženje od Makedonije, Hrvatske, Bosne i tako dalje. Jer ne može odmah da se ide za Ukrajinu ili za Rusiju. Ne. On mora da pobedi u okruženju, mora da pobedi u Evropi, tu okolo, Bugarska, Mađarska, Rumunija. Da bi on dokazao meni da on ima stil, da on to može da odboksuje, da ima svu koncentraciju tih tri runde, ja njega mogu povesti napolje, možda izgubi, ali neće dobije batine. Nego će se zna dobro odbraniti, izgubit će, ali neće da se povredi ili slično. To je meni bio cilj i to je moja baza. Ja ću još da na tim radim sa mojim prijateljima i sa Tadijom Kačarom i sa Puzovićem i sa Labudovićem i sa Binjom i sa Vasiljevićem. To su ljudi koji su boksali isto kao ja, manje od mene, jer sam ja baš bio u toj 15. godini toga boksa, oni su mu nešto malo... Binja, Ljubiša Simić. Da, Ljubiša Simić. Jedan dečko koji može puno da da na priprema od tih manjih kategorija, on može da, jer on je bio u toj manjoj kategoriji izuzetno spretan. Znači, ne mogu ja tu puno, ja mogu nešto da dam, ali on može da dogradi. Veoma je bitno, kažu, dobar je. Ne, dogradi ga, da bi bio internacionalac. Bravo. Ja mislim da je ovo optimistička poruka za kraj. Znači, temelj i rešenja postoje. Ovo treba neko da čuje, ali poruku smo poslali. Postoje sigurno mi u Srbiji koji imamo potencijala, mi smo takav narod. Mi smo mešani narod, mi imamo potencijal, samo treba raditi i pravilno raditi. Kažu u boksu, neko mi kaže treba kompjuter i ovo, ne. U boksu postoji zakon, što sam već i rekao, elementi odbrane. Kad ti naučiš boksersku vještinu i kad to uprazniš u ringu, pardon, na meču, i kad ja vidim da ti to znaš, onda te ja vodim u neke veće mečeve, jače mečeve i tako dalje. Gde bi ti, jer pazite, Srbija voli, vidite sami, kad se donese medalja, svi smo onda tu, svi onda, a do tada trebamo dobro da radimo, da bi to priuštili. Ja bih voleo da budem taj koji će biti jedan od... Deo tima. Deo tima, da, bez tima nema. Pa naravno. Bez tima nema, mi sada nemamo tim. Mi sada nemamo u Bokserskom savezu, nemamo tim jedan stručni, oni kažu treba dovesti Kubanca, Danca, Finca. Možemo ih dovesti. Znate kako? Da taj momak vidi, da taj Kubanac isto će mu to reći što sam mu ja već rekao. Samo će ga očvrstiti, samo će mu dati samopouzdanje, da, to treba da se radi. A mi koji znamo mentalitet naših momaka,
mi treba da ih podižemo polako. Mi koji smo podignuti, koji znamo i koji smo bili u vrhu, ja sam bio 11 godina u tom vrhu boksa, što kaže internacionali, mogu mnogo da njim pomognem. Mnogo. Kao volonter. Kao volonter. Dobro. Nadamo se... I želim u Srbiji, kao što se polako vraća u Hrvatskoj, pa mi tu neko rake. Pa vidiš kako oni, ili u Crnoj Gori. Crna Gora manja od nas, vamo, oni se vraćaju. Ali idu kroz te mlađe selekcije, stabilizuju, učvrste, i onda ih puste na neko seniorsko prvenstvo i tako dalje. To je moja želja, a mislim da ćemo to dostići, da ćemo se dogovoriti. Ne moramo mi zajedno da pijemo, da jedemo, ne moramo mi da budemo, ali jedan cilj moramo da imamo. To, da imamo potencijal za proizvodnju u boksu, imamo ga, samo treba da se radi i polako. Lagano, hvala, ovo je optimistička poruka, ja mislim da će daleko da stigne. Imamo potencijal. Znači, stvari organizacije... Tako, samo da se vratimo bar tamo gde smo bili. I da se razumemo mi u tom stručnom savetu ili u tom boksarskom savezu, moramo što prije da krenemo zajedno da radimo. Hvala, Dragane, ja se nadam da je ovo naša tek prva emisija. Hvala vam, hvala, Dragane, još jednom. Nadam se da će me razumeti svi koji žele dobro boksu. Jer znaju da ste dobronamerni. Apsolutno. Znaju u celoj Jugoslaviji, pa i u ovoj Srbiji dobro, da je Dragan Vujković tako boksovo, plemenito, da je to publika volela. I voleo bi da vratim publiku sa našim potencijalima i sa našim mladim bokserima. Dragane, hvala još jednom. To je velika stvar. Hvala vam. Ostanite uz... Ovo je bio Dragomir Dragan Vujković. Hvala vam puno. Ostanite uz Kanal Fighter.